Danas testiram ovu magičnu bojanku, koja je koštala čak 6 eura. Ne zaboravi da baciš sub i like. Imamo neki maleni štapić koji čak nije ni oštar, samo je eto drven. Ovo čak i jako lepo miriše. Unutra ima puno ovih čudnih slika. Kao navodno treba da grebuckamo. Gledajte ovo, ljudi, što se stvara kao žuti cvetić, alo. Ovo je jako zanimljivo i smiruje živce, što je najbitnije. I evo ga, moj prvi cvet je gotov. Bukvalno je prejako, alo. Inače, vi kao ne spada da pređete ove sve linijice, sad ćemo vidjeti šta bude kad se pređe. Da, ti možeš crtati po ovome i bez da je ova slika. 15 minuta mi je trebalo za ovu jednu sliku. Konačna slika izgleda ovako. Ne, ja ne mogu da verujem. Čekaj, šta treba da pišemo, da? Pa šta hoćeš? Alo, kako dobar osjećaj. Evo srce, ono, za sve vas.